Take seven out to Steve. Nemius. Snimio sam je, brate, bili snimio. Htio sam se vratim. Htio sam se vratim, brate. Taman ustala. Nije mi taman ustala. Ha. A treba sam stanem i da je pitam, izvini, ja. Treba sam stanem da je pitam. Jebi ga skloniš li da je sedeš na stazu, jeba. Pa majke mi, jeba. Skloni si iza drveta. Teraj.
ajde mojo, ajde mojo. Brate, snimio sam ti dupe kako ti, volim da rad. Brate, ekstra. Ha?